Bliže se novogodišnji praznici koje nakon dve godine ograničenja zbog epidemije koronavirusa provodimo bez strogih mera i zabrane okupljanja. Mi smo proveravali kako će i gde Bačkopalančani dočekati novu godinu. Recite nam kako ćete provesti praznike? Pa uvek isto, majka dvoje dece sa decom kući, to je to uglavnom. Doček, a onda ćemo vidjeti Srpska nova godina, verovatno nešto organizovano. Evo, recite nam gde ćete za novu godinu, kako ćete provesti praznike? S porodicom ću biti, to je to, kući, za kućne praznike, Božić, Badnjak, nova godina, to je to. Kakvi su planovi za novu godinu? Pa najverovatnije u Novi Sad, na trg uveče malo, na doček i bit će svašta organizovano, pa ćemo verovatno tamo ići. Za novu godinu ću biti u izlazku sa društvom, verovatno u Novom Sadu. Evo, posle dve godine zatvaranja i zabranja okupljanja, sad smo jedva dočekali neke zabave. Pa, u suštini mi smo slavili prethodne dve godine, snalazili smo se po nekim kućnim varijantama i tako. Kako ćete provesti novu godinu? Provodim novu godinu u kući sa svojom porodicom, tako, na nekoj kućnoj žurci možda. Ne znam, vidjet ćemo još, ništa nije sigurno. Čuli smo naše sagovornike, većina njih će novu godinu dočekati kod kuće sa porodicom, dok su se mlađi opredelili za organizovane dočeke u lokalima ili na trgu u Novom Sadu.